si luda, ludo si luda. Basta. Ta Maja. Maja. Ta Maja, Maja. Maja, Maja, Julica. Se čisti, Maja. Maja. Maja, Maja. Šta je to? Šta je to? A Maja. Ta Maja. Ăsta volim da se mazim, ljudi moji. Samo me mazite, mazite. Mazi mi, još me mazi, još. Joj, pazi, pazi, pazi. Eto, Jorgovan i Zumbul su moja dva miljena mirisa. Mirisna cveta. Radovane, koje su dva moja omiljena mirisna cveta? Šljiva i zašta. Znaš to ili ne znaš? Rekao bi da je jorgovan. Da, i? Neki jorgovan. I šta još? Neki zumbul i neka lala. I jorgovan i zumbul. A to je i Loli i Lala. Moje dete ima isti ukus kao i majka njena. Ja. Da.